treba da mi ispričaš. Pa da, Lazare, znam. Ajde sad i da ti ispričam. Jo, ne volim baš te ozbiljne razgovore u četiri oka, to je kad teče kad sam kod psihologa. Beše to juče bilo kad sam bacio stolicu u prozor. Mislim, dobro bi lipo volim, ne veze. Ajde da mi ispričaš, mada kažem ne volim te neke razgovore, ajde ispričaj, ajde. Pa moramo da sednemo. To je ipak neka važna stvar. Pa kažem ti, ne volim važne stvari, više volim onako na kozaka da ga sklempaš nego da ja sad tu sedim to ko ti se sad to kad izabranjuje sve živo. Dobro, idemo. Lazare, znaš da sam glumila u tvojim klipovima i bilo mi je jako zabavno. Aj sad te zezu i ne smiješ da snimaš više, jel da? Pa dobro što to od meni si rekla da radim. Ne. Nije to? Ne. Dobro, ajde. Sedi. Sam glumila u tvojim klipovima i smijeli smo se, zezali i došlo je vrijeme da ti nešto kažem. Pa dobro, kažiš ti sve, kažeš ništa ne kažeš. Ovo više nije šala, ovo više nije zezanje, ovo je van kamera, ovo je stvaran život. Ti si uvek bio drugačiji od ostalih dečaka i imao si smisao za humor. Nekako... I odlučila sam nešto jako važno ti kažem. Dobro, Sara, to si rekli pre 5 minuta, možeš samo da kažeš šta te muči. Imaš isto boje oči kao ja, ali... I želim da ti kažem da sada moramo da se... Pozdravimo jer ja idemo na pečku. Dobro, ovo je neki prank sad. Kao fora, idem u Nemačku, ono kao hoćeš da mi kažeš da ćemo da se po... Pozdravimo. Čekaj, stvarno ideš u... Ne može ovo da budu. Da, idem. Majka mi je našla tamo posao i ja moram tamo da budem sa porodicom. I šta sad ideš u Nemačku? Samo na kratko ili za ovaj sad? Za uvijek. Kako ću ja sad tako bez tebe? Žao mi je, ali vođi ti daje mnogo male plate i ja idem tamo gdje je bolje. Idem ja tamo. Bitnije, moraš dođeš brzo ti kažem. Ajde. Dođi. Šta i ti ideš u Nemačku? Ne bre, ona Teodora Katić me pozvala, nešto smo se videli na razu. Znaš kada? E, ona me pozvala u večera da izađem u grad, jedno će. Luka. Biću sada veoma iskren i direktno prema tebi. Ne znam kako ćeš ovo podneti, ali nije me briga. Teraj se u kurac. Taman sam mislio da će da mi kaže da me voli, da će da nađem osobu svog života, da će da imam devojku konačno. I ona me tako ispali. Može ipak hoće da mi kaže da ne idu u Nemačku, možda me prankovala. Znao sam da se zljubila u mene, znao sam da će da bude moja, znao sam. Sam čula da imam mnogo lepih i zvornih Nemaca, mnogo dobre škole, jedva čekam. Dobro, sada idem. Evo, ćao. Ćao. Skodnih Nemaca.